Zalete se Dejan, lagano. Dejan Siljanovski iz Skoplja, 22 godine ima. Prva pesma Zavet, Milana Topalovića, Topalka. Ovde su... Drugari. Drugar. Drugar. Tri drugara. Jest. Ajde čujemo Dejana koji radio s Janom Karleušom. Ne brojim pobede, grabim od svoga sna, ali još uvam jednu noć, tvoj zavet Susana miriše kaja. Na kiše jesenje, zrelo liše, zreo ja, al rana zelena. Uspeo sam jedina, šake pune. Dejan pevao Topalkovu pesmu pre nekih 10-11 godina. E, ovo ide Seja. A? Ovo makedonska narodna pesma. Jovan! Tako je. E, Jovan! Posvetan. Jovano, Jovano. I ovu tradicionalnu i modernu, ili kako? Peva sve, ali fokusirane na pop, koji še pop, ali peva sve, i narodnu i pop. Ali ovo je malo dobar, malo etno, da čujemo malo. Da, da, da. Jovano, Jovanke, Jastavkas! Jaste tebe čekam, mori doma da mi dojdeš, a ti ne dojdeš. Vidimo kome Seta. Se ovo dopalo, šta žiri kaže na tvoje baraš, pevanje. Evo ga, ima tri, dobro je! Koji te ostavlja u baražu. Dakle, Snežana, Đorđe i Violeta su ti pružili nadu. Imaš mentora koji je ozbiljan ubica. Ti si mlad momak. Od mene si dobio glas na drugu pesmu. Slab sam na Makedoniju, jebi šta da radim. Ne foliraj se. Međutim, moraš da živneš. Mrtav si. Mrtav si, nema te, pojela te je trema, ubilo te čekanje, sve to znam. Znači, dobio si šansu za baraž. Pa Jovano, Jovanke, nemoj da budeš Selimova Želčevski na kraju njihove karijere, nego budi kad su počinjali karijeru pa su to pevali.
Daj mi bre osmeh. Po energiji. Zastupaš zemlju Makedoniju, Severnu Makedoniju, kako li se zove. Daj mi bre, odatle dolaze ozbiljne energije, ozbiljni likovi. Nema kako li se zove, nego se zove Severna Makedonija. Molim te, samo daj energije i smej se, dečko. Ja se potrudim da dam sve od sebe. Da. A nisi dovoljno, to mora još. Ali znate šta je problem? Problem je što je dobio smor pesme, razumeš, i onda nije mogo. Da, to Jelena da on peva Jovano. Prelepa pesma. Iz pretprošlog vremena. Prelepa, prelepa pesma. A zašto prošli, zašto nije prelepa pesma, oči moje, kletvom bih vas kleo. Ne gledamo u prošlost, vratimo se u sadašnjost. Energiju, pesma, ali on dosadno osmeh, peva. Rokaj, bre. Samo nam reci. Pa nema tu rokaj, nema, ima. Ima. On je pjevao pjesmu koju pjeva Nikola Badev, on ne roka, ono, to je standard. On kakav? Je dosadno peva. Ma nije ta. Je. Tako je. Peva je pevao, a pesma je Jovano. Tako je, teško to. Jovanke. Belo platno, beliš dušo. Ne peva se tako, Đorđe. On je rocker, on peva na svoj način. Da, nije, nema ni dinamike. Daj ga malo, jer on je rockalo kako treba. Daj ga malo. Nema dinamike. Da li si sve sad u Makedoncu govoriš? Nebitno, ali si mrtav. Ne govorim ti ja kako se peva Makedonija, nego ti govorim kako se daje herc. Daj da čujemo Jelenu, bre, ajde, nemojte. Ajde, Jelena, izvoli. Dovoljno je. Dejane, pod jedan, dobroveče. Dobroveče. Ajme. Moram da ti kažem da prelepo izgledaš večeras. Kao i uvek, mnogo si lep i zgodan momak. Naša najveća problematika je tvoja trema i tvoje nedavanje 100% energije. I to moramo da radimo na tome. Ti si jako dobar pevač koji se steže, koji ne daje 300% sebe, ali toliko si lep da ja prosto ostajem bez daljih komentara. Ovde smo imali jedan problem zato što su bile dve spore pesme. Morala je jedna da bude brza. Da. Mislim, to je obaveza mentora ti da brzu pesmu. Jovano Jovanke spada pod sporu pesmu, a ova prva je tek spora pesma. I dobro, tako je sada ispalo, prešli smo preko toga, pevaćeš ovu drugu pesmu u baražu i to ti je to. Ne bi dalje da komentarišem. E, to je to. Aj, zdravo. E, nek smo se vi razumeli, pa šta otpevaš, to ćemo da čujemo u baražu. I koliko ćeš primeniti od ovoga što ti je rečeno. E, tako, neke lepe pesme u nastavku. Prema tome, ostanite sa nama, sigurno ćete uživati ne samo u pesmama, nego i u našem žiriju pre svega.